Marija, nedavno si postala zaštitno lice kuće Oriflame. Kako je došlo do te saradnje? Kompanija Oriflame je po prvi put želela da veže svoj brend za neko lice sa ovih prostora, pošto su uglavnom koristili njihova lica sa globalnog nivoa, da kažem na globalnom nivou, koje su prezentovale ovu kompaniju koja ima divnu tradiciju, divnu istoriju, kažem crpi sve ono iz prirode što jedna kosmetička kuća i treba i što da kažem ja lično negde volim ovako da istaknem uvek. I prepoznali su to u meni i kontaktirali su me i posle nekoliko, ako da kažem, neformalnih razgovora smo zapravo ishvatili da negde promovišemo iste vrednosti i iste stvari. Tako da sam se zadržala, to mi je velika čast da budem zaštitno lice upravo ove kompanije i jednog sjajnog parfema, novog parfema koji se zove VIP Night. Čitaoci magazina Story imali su prilike da vide ekskluzivno tvoje nove fotografije. I mislim da je onako komentar ljudi po gradu bio da izgledaš bolje nego ikada. E sad ti nama objasni zašto je to tako. Pa prvo hvala ti, a drugo, radili smo veliki intervju zbog toga što sam dosta angažovana na poslovnom planu, emisija Žene je ušla u treću sezonu, show program Tvoje lice zvuči poznato, kažem, obara rekorde gledanosti i onda na sve to, da kažem, onako sam ušla u ovu priču, tačnije u saradnju sa Oriflame-om, i te divne fotografije koje je radio Miloš Nadaždin za print kampanju Oriflame i za kampanju koja će pratiti lansiranje tog novog parfema VIP Night. Izdvojili smo jednu od fotografija iz tog seta i ona je krasila naslovnu stranu prošle nedelje naslovnu stranu magazina Story i neverovatni komentari. Ja mislim da nikad u životu nisam imala lepše slike. Ono što za svoju dušu radim i oko čega mi nije teško da se angažujem jeste da uskoro moja ekipa drugara i kolega iz Central Park bara koji je neslavno završio decembra prošle godine u onom stravičnom požaru, da smo se okupili i rekli ok, moramo napravimo neku novu bazu našu i konačno otvorimo novi bar. Tako da jedva čekam, kao mini Central Park, da možemo svi da se opustimo, popijemo preko dana dobru kafu, odradimo neki sastanak, sednem opušteno, pošaljem neki mail i uveče se vratim sa svojim društvom, se opustim. Tako da nije mi bilo dosta što moram da radim emisije i što treba da promovišem Oriflame. Morali smo još nešto da ubacimo, pa smo ubacili i ovo. Malo ugostiteljstva, nije na odmet. Publika iz subote u subotu ima prilike da uživa u novoj emisiji Tvoje lice zvuči poznato. Reakcije na šou su fantastične. Da li ti imaš nekog favorita? Imam. Imam i mislim da bi bilo jako neprofesionalno da ti otkrijem njegovo ime, budući da sam domaćin tog šou programa. Naravno da imam još jedan problem, a to je da sam sa mnogo ljudi privatno bliska i da ne bi bilo čak ni fair. Tako da kažem ti iskreno, imam, ali ne bih da otkrijem zato što mislim da nije u redu i ne želim da ali ajde da se vidimo tamo oko nove godine pa da ti kažem da li je moj favorit pobedio. Može tako? I ono što ja mislim sve muškarce u regionu zanima, kakva je Ana Ivanović privatno? Ja sam sigurna da ne sve muškarce u regionu to zanima, već širom čitave planete, budući da ona definitivno najlepša sportistkinja, ne tenisarka, sportistkinja na kugli. Ona je jedna mirna, staložena, vedra, nasmejana, pozitivna, optimistična i nada se prelepa žena koja zaslužuje stvarno jednog pravog momka, stabilnog i sigurnog da pored sebe ima upravo takvu ženu. Tako da jedino što sam joj rekla je da joj želim unapred, u stvari rekla sam joj za rođendan, dan pred njen rođendan. Anči, samo ti želim ovako jednog zgodnog, poštenog i pametnog koji će da vrednuje to sve što ti jesi, a vidjet ćemo da li će se moja želja ispuniti. Uskoro ćemo znati. Pa mi mislimo da je jedan takav potreban i tebi. Sa baš svim tim kvalitetima, pa gde je, Marija? Ne znam, ali ako ga budeš negde primetila i pomisliš da smo meč, ti mi javi ili njemu reci, ne znam gde je, tu je negde, samo se fizički još uvijek nismo sreli, ali znam da je tu negde, vidjet ćemo, valjda i to uskoro. Ne znam, kažu planete da će to da bude na boom tras, a verujem u astrologiju mnogo.